Plagijati su već odavno postali sastavni deo naših života. I to smatramo jako licemerno. Evo, i vidite. I meni se dešava. Plagiraju se pesme, seminarski naučni radovi, diplome i naravno doktorati. Pa ko još danas veruje ljudima koji su stekli zvanje doktora bez plagiranja? Šta, kao sami su napisali doktorsku disertaciju bez prepisivanja? Pa važi. Pali babu da ti štrika Nike. Međutim, u moru onih koji plagiraju uvek iste stvari, ovih dana izdvojio se jedan čovek koji je otišao korak dalje. Možda korak niže. On je uradio nešto potpuno originalno i do sada neviđeno. Plagirao je novinske kolumne. Novinar Živorad Nikolić, poznatiji kao Žika Šarenica, plagirao je više od polovine svojih tekstova u dnevnom listu Kurir. Od 51 teksta, koliko ih je napisao, fake news tragač je za 29 tekstova utvrdio da je reč o kompletnom ili delimičnom plagijatu. Živorad Nikolić je u svega 2 navrata napisao tekstove za koje nismo mogli da utvrdimo da su od nekud prepisani. Rečenice iz ostalih tekstova se u istom obliku mogu naći i na drugim sajtovima gde su objavljene mnogo ranije. Pa dobro, ajde sad svi da bacamo drvlje i kamenje na Žiku. Pa neka baci prvi drvlj i kamen onaj koji nikad nije plagirao 30 kolumni za Kurir. Pa i njega Žiku su krali. Prenese čovek Žikinu Šarenicu na Pink, eno ti na RTS-u ostane Šarenica. Obraćate pažnju. Šarenica, Žikina Šarenica. Frapantna sličnost. Ni to im nije bilo dosta, nego i onaj visoki sa RTS-a plagirao Žikino prezime Šarenica i nazvao se, pazi, Šarenac. Pa šta smo mi ovde, budale? Hajde, ode sutra magazin Oko sa RTS-a. Koga da nađu da intervjuiše predsjednika? Nekog Okanovića? Fake news tragač ustanovio je da su Žikini tekstovi delimično ili u celosti prepisavani sa sajtova Blic, N1, RTS, Telegraf, Blic žena, Informer, Politika, Alo, Kurir, Novosti, National Geographic, Wikipedia. Ovo je zaista pravi spisak, ne izmišljamo. Srbijanac, Belgrade Eye, Panakomp, turistička agencija, Upoznaj Crnu Goru, Vrnjačka banja smeštaj, blog Nadice Janjić, zar i Nadicu Crni Žik. Top Srbija, Grad Info, Akademska knjiga, R-Tours, Pogodak, Mesokombinat, Klub putnika, Zavod za zaštitu spomenika kulture Sremska Mitrovica i naravno punjeni paprika.com. Prava Šarenica od sajtova. Znam tačno, svi ste šokirani činjenicom da je Žika Šarenica pisao kolumne. A ono što je još šokantnije od tog pisanja jeste činjenica da je neko to i čitao. Verovatno i Žika tako je razmišljao. Ko će mene da čita? Daj da nešto lepo prepišem, nema šanse da neko to provali. Žika nije navodio izvore, ali to je verovatno zbog toga što je bio ograničen brojem karaktera koje kolumna možda sadrži, znate. Taman sve lepo prepiše i kad hoće da navede izvor, shvati da nema više mesta i da bi nešto morao da skrati. A kako da skraćuje tuđe tekstove? Da ipak nečiji autorski rad, to se ne radi bez odobrenja autora, znate. I dobro, šta ćemo sada, gospodine Šarenica, ako vam je to uopšte pravo ime? Šta kažete na ove optužbe? Ja nisam sveznajući. Neki tekstovi su moji autorski. Neke prepišem, dodam, uzmem, štrpnem i to je to, rekao je Nikolić. Pa sad, što reče Velja Ilić, ajde da malo štrpuckate, ali vi, brate, baš štrpkate. Ali kako sad mi uopšte da znamo da li je ova izjava prava ili je izjava plagijat? Doduše liči na nešto što bi samo Žika mogao da kaže. A možda je Žika sve ovo svesno uradio, da ne ostane upamćen po nadimku Žika Šarenica. Možda je rešio da prosto postane Žika Štrpenica. Sladak je